Ja sam imao ponudu od biznis savjetnika koji nemaju nijednu svoju firmu. Znači, ili ja pošljem ok, rekao, daj mi da vidim tvoj godišnji izveštaj koliko si zaradio, ako si zaradio više od mene, dolazim odmah se posavetujem i platit ću ti. Ako si zaradio manje, ne znam o čemu mi je pričao, mislim da dođi da ja posavetujem tebe.